Kada je nečija karijera dostigla najmoderniji vrhunac za koji mislite da nema više ni tehničko-tehnoloških ni audio mogućnosti u pomeranju standarda, onda ni globalna pandemija bolesti kakva je koronavirus, Maji Berović možda može samo malo da i jeste odložila planove za izdavanje albuma, tako da sa nešto oko mesec dana zakašnjenja, pošto je imala običaj da na svoj rođendan 8. jula izdaje albume, stiže novo audio, scensko i vizualno čudo sa 10 pesama, album zvani Intime. Nekako je to već sad i tradicija i ljudi očekuju i imamo dobre pjesme. Pod brojem imamo vrhunski album i ja sam sigurna da će ovaj album biti bolji nego prethodni. Baš spot za naslovnu numeru sniman je telefonom marke Huawei i najmodernijim, dakle, uređajem iste kompanije i izgleda spektakularno kao i svi njeni prethodni videi, ali posebno se audio produkcija i video produkcija razlikuje na ovom albumu budući da ima i nove saradnike. Osim Džala Brata sa nekoliko pesama, kada je reč o numerama, prvi put sarađuje i sa muzičkim mađioničarima zvanim Kaneras, sa kojima je, evo, podsjetimo se kako, nastupala nedavno na svom U-Box online spektaklu. Drama, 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 a sa njima bali Tijuana. Ti jedina si mi mana, koju želim svakog dana. Yo sé que él no me ama, quiere llevarme a su cama. Baby, baby, calma, calma, baby, baby, vamos a mi cama. Soy kuja s njima pi, pa onda kod mene traži mir. Zovi kuja s njima pi. Biće sve jako slatko, biće sve jako slatko. Ovo je nešto što sam ja od uvijek htjela da uradim i nekako nisam, ne znam nija zbog čega, valjda što su drugi ljudi imali neke ideje koje su se meni takođe sviđale. Dobro, ove ideje nimo niko. Ideja je ovaploćena misao, to niko tu misao nije ovaploćio do ideje osim tebe. Da, ali ovo je sada nešto što sam zaista osjećala u ovom momentu. Vidim sebe sada ovako i mislim da je to nešto kako me publika do sada nije vidjela. Ova pjesma se zove Honey. Honey, sve su tako kendične. Da, Honey. Honey, a koja će prvo da izađe Honey? Honey. Ne. Imate priliku i da pogledate ekskluzivne kadrove sa snimanja spota za pesmu Honey. Dakle, budite strpljivi i za 24 sata razotkrit ćemo vam sve tajne, Majine intime ili možda igre reči u pitanju ili je možda anglikanizam, saznaćete sve za samo 24 sata.